Uja Vraniću! Pokaži ovako, pokaži ovako. Dobro. Stivaš. Ovako ću malo da pomegne, tako. Stivaš se sad sve. Jaka kiša, dobro je da snimam sad odavde. Me upatila kiša, ali čim stane ide napolje. Pazi, ako bude Davide. Davide, pazi da ne staneš u vodu, ovdje se ne oklizneš. A neću, kje. Ali znači cijela terasa biti mokra, znači uskoro. Ne, dobro. Gledajte ovo, moj moj. Gledajte ovu kišu. Gledajte. Znači, jaka kiša.